Majstore, ideš live na YouTube. Ovo je naš drug Valderrama, a mi smo na turneji, u stvari na putu za... Evo sad je, koliko je, 9 ujutru, krećemo, večeras je prva u Ljubuškom. Krenuli smo, evo nas u Šapcu. Matori! Idemo! Evo nas u Šapcu. Ovo je Šabac! Volim ovaj grad radi nekih klipova sa YouTube-a, onih narodnjaka, viš ti taj Tamić, stari. A baš je lepo i divno vreme. Samo još ovdje može vidjeti, a ovdje vamo da snimimo nešto. Čekaj, ovo je... Ako kameru da gledamo mi nas. Ne, ovo ću ovo. Ovo mi je najjače. Vidiš, kaže, zabranjeno zadržavanje u parku za vrijeme vremenskih nepogoda. Šta to sad znači? Kad je oluja, kad lete grane, da nije bezbedno da se ljudi zadržavaju. A je li to ovdje česta pojava pa zato ima znak? Pa ja pretpostavljam, ja nigdje nisam vidio ovakav znak. Verovatno se svugdje podrazumeva, a ovdje u Šapcu baš i ne. Kosmajac, njega znam ko je. Evo ima i ova Barbika, vidiš. Ivana Šašić. Ovo mi lep gradić. Ovaj Šabac je interesantan, mogu ti reći. Da, Šapcu kraj Save, jedne oči plane. Da, evo ti malo snima ti. Ja, znaš da sve... Ne vidi se dobro, ali... Evo i traktora. I Fićo. Gledaj, očuvan ko da je od juče, bret. Možda i jesu od juče. Ali... Ti luče ja od juče. Boga mi jako lepo, jako lepo. Eto, javljamo se sa sljedećim... Evo, Laden Ive najboljeg auta na planeti. Javljamo se za jedno 120 km. Je li tako? Livada, kukuruzi mladi, neko draga našu ljubav kvari. Uzmi draga, onaj pištolj mali, pa znaš ti tu, evo nas u kukuruzu, Welcome to Bosnia, vidiš sad kako to izgleda tu. Ovo, još samo deca kukuruza, a to smo mi. Prešli smo sad Zvornik, granicu i to. Daj mi prevrni kameru da mi nas gledamo kad se snimimo. Kako ide ona? Pa ne, čekaj, ne znam to. Znaš. Ima neka tu opcija sad, ali... Ne, to se prije moralo, ne može se tako sad odmah. Nema veze. Ti reci čao. Ćao. I Ljubuški, vidimo se na večer. Ima da se naputujemo. Vodopad Kravica. Atora, gledaj ovo. Gledajte ljudi, gdje smo mi stigli? Pa ovo nema... Matori, mora da smo nešto dobro u životu uradili kad nas je Bog ovdje doveo. Jao, vrat. Evo naš drug Dragan, aj ti nas malo snimaj. Stvarno, ovo je raj. Ovdje ćemo da sviramo u petak, a sad ćemo se kupamo. A sad buć. I našli smo Lavo, moje omiljeno biće kad sam u Bosni. Idemo! Idemo! Sad ću ja da se zove Davim. Ako me budete našli... Spasit ćemo te mi. Ja, prekrasno. I nosi mi ovo, nemoj da se. Imaš tu na onome, mene na ekranu. Ček, evo rad. Tu smo mi sad bili i kupali se. Čekaj, vidio se to sad što ja... Tu smo se resetovali, upravo idemo za Mostar. To nam je trebalo.
Evo i našeg druga. Da snima, ajmo zapjeva jedan jazz mater. All of me, hajde. All of me, why not take all of me? Can't you see I'm no good without you? Take my lips, I'll never lose them. Take my arms, I'll never use them. Dosta. Hoćeš moći voziti do kraja. Ekstra. Aj čao. Aj čao. Čekaj, sad ovo je video, evo te stani. Snimi njega. Matura Mostar. Snimi njega. Evo Cuko. Vidi ga kako je. Sunča se. Ide, tražimo kafić Duradžik. Duradžik, gdje je? Evo ga Marki. Pali svjetlo, stani. Evo nas u Markiju. Stane da upalimo svjetlo. Ponovo nazad, ovdje sam ja nekad svoju karijeru počinju. Je, jebo, toliko djeca došli, ne znaju ni. Wow. Ne, stari bio doktor u Želji. Op. Evo ja sam počeo snimat. Jesmo mu rekli koji da će platiti? Nisu platili. Vraćite njima njima, što da ne? Ja sam uzustao, ja vidio, ti si imali suđenja, ovdje da je odlazio kao. Koliko treba platiti? Ima 4 sata, 8 mara. Evo ga. Idemo! Oje! Vlog, brate. Sad smo završili Zenicu, furamo za Sarajevo. Evo da vidite ovu našu divu. A jednu ljepoticu što smo ovdje upoznali, koja svira... Pa ovo je najljepša. Ona svira flaut. Ajla Subašić. Krenut ćemo se, nemoj da se bojim. Sad ćemo te proslaviti na onim našim kanalima. Reci, mahni našim i svojim budućim fanovima. Tako je. Kad budeš snimala album s nama. Može. Maturi. Evo Nemanja, da ti imamo. Čekaj, stani. Prvo da kažemo da smo večeras imali, ja nemam pojma šta se sad ovdje vidi, ali imali smo najbolju svirku ikad u životu. Znači, pevali smo s bendom, bez matrica, razbili smo. Hvala Zenici, svima. Šteta što fanovi nisu imali prilike da vide. Koji su došli večeras, napuli smo čitav klub u ponedeljak. 2 kluba. Za Ramazan. Kad niko ne izlazi napolje. Za 2 Ramazana. Mi smo ga napunili. A da, kuda sad? I to nam je drago. Hajde pravo. Uglavnom mi smo velike zvezde, najveće na svijetu. Ovdje ili tamo? Tamo, skreni. Bićemo. Polako. Dobro, bit ćemo. Desno. Ti normalno. Desno, ja. Eto, aj ti reci ono, aj čao. Aj čao. Evo snima. Que tanto quiero y tanto extraño. Matore, filmovi se snimaju za to, Por tu amor, que tanto quiero y tanto extraño. Que me sirvan otra copa y mucha más. Que me sirvan de una vez por todo un año. Que me pienso seriamente emborrachar. Si te cuentan que me vieron muy borracho, orgullosamente dile que por ti, porque yo tendré valor de no negarlo. Quitaré que por tu amor me estoy matando. Y
sabrán que por tus besos me perdí. Para de hoy en adelante ya el amor no me interesa nunca más. Cantaré por todo el mundo mi dolor y mi tristeza, porque sé que de este golpe yo no voy a levantarme. Y aunque yo no lo quisiera, voy a morirme de amor. Ali pjesaš tu Gdje? Para de hoy en adelante ya el amor no me interesa. Cantaré por todo el mundo de mi dolor y mi tristeza. Osnovno. Porque sé que de este golpe ya no voy a levantarme. Y aunque yo no lo quisiera, voy a morirme de amor. Banja Luka. Šta ti kažeš, Biljana, za ovu Banja Luku? Šta ja znam, meni je ovo super grad. Bolje od onog tvog Londona. Od Londona nije teško biti bolji. Ajde, čovjek radi, sigurno ima više para nego mi. 100% je bolje zaradio danas. Ovaj crnac, je? Da. Nek mu je sa srećom, sad ću mu i ja dati. Daći mu sad sve što smo zaradili. Evo nas matora, ćevabdžinca kod Muje u Banja Luci. Čuveno. Kažu da je ova najpoznatija. Smo doveli naše prijatelje Da oni probaju. da nam ne budu gladni. Gdje otvori to da vidimo šta imaš. Au. Vidiš, kaže, na ovim 80 godina tradicije i kvaliteta. Evo da i mi reklamiramo Muju. A mesto je genijalno, pokaži tamo, ne vodopad. Nemam ja ruku ko žirafa. Daj to vam. Onaj, evo, gdje ti? Evo, gledajte ljudi, kakvo mesto lepo. Pa voda žubori. Rajska bašta. I 4 barabe. Aj, čao. Gdje smo sad? Evo nas, pored Prati. reke Vrbas. Koji je to kanjon? U Republici Srpskoj. Ovo izgleda kao ono Lord of the Rings, vidiš. Da. Ovdje su trebali to da snimaju. Snimi malo vodu da se vidi kako Da ima ljepši prilaz, ja bi se tu sad i okupao. Mi bi se skočili. Ova se ovdje voda može i piti, ja mislim. Da, ladno. Koliko je to čisto. A može i Dunav da se pije, nije ni to tako strašno. Dobro, na nekim dijelovima, evo. Kad googlaš. I zrak je puno ljepši nego na engleski, mora se priznati. Ovdje je najlepši vazduh na svijetu. Da to neko ne shvati nekako drugčije, mislio sam stvarno tako bukvalno. Da, Matorko, idi ti tamo, ja ću da te snimam. Hajde. Nemoj to da ide na snimak. Ne ide. Nije to slika, sad se video snima. Evo, gledaj ti kakva je to kafanica. Flaša čadne vode.
čekamo da nam stigne jagnjetina i posle toga idemo da se kupamo. I bokalić od 2 deca rakije. Tako je. I posle toga idemo Gledajte da se i ovo, kupamo ej. najhladniju vodu. Pomrećemo, ali nema veze. I ovako ovo slikaš Kako je uža i znaš kako oni na onim Karibima reklamiraju, naprave ovakvu fotku i ti sad tamo platiš 5000 funti da imaš Dream Holiday, a gledaj ovo, za 20 maraka, ovo nema na svijetu. Convertible. Aj ti pozdravi svoje fanove, dragi. Namaste. Reci, aj čao. Aj čao. Voluje, nikom ne kazuje. Voluje, nikom ne kazuje. Ja, može tako. Tako je. Prijatno. Čeri bibo, kaži majci šta te boli dušo. Čelena jagnjetine, pazi. Šta te boli dušo. Da ne boli i srce i glava. Moj dragi, zubom razgovara. Taman kad sam mislila da pređem u vegetarijance, mlada jagnjetina Je presudila. ima vremena za vegetarijanstvo. Zbog njega sina da oboljela. Zbog njega sina da oboljela. Mila majko, nema ne kreti. Ove čovjene će uzeti. Ajde, jedi. Oh yeah. Dale. Evo snima se, evo ovo je ekipa, kako se zove? Six Pack. Dobro večer. A čuš što sam im eho napravio, reci? Hvala. Bravo, Vazi. A što volite? Kod je tu, ali slušaj, ako hoćeš da budeš pravi, ako hoćeš pravi narodnjak, moraš imati DX11. Ovo je ekipa, mi nismo ni sanjali da ćemo im doći da im napravimo tonsku probu. Ko će snimat? Evo ja ću, daj. Čekaj, evo ti ovaj. Opa. Znači, C-moll, ajmo.
Ona je jazz pjevačica, Swing jedan, srušila si me. Ja sam dobro. Evo je, snimaj ga, evo je. Mrskom ruku, drži. Amo, ajde. Aj jebo. Oprosti mi, mila moja. Ajmo tu, ajde. Ali da nam ne bude visoko. Ajde.
Šoko. Odakle hoćeš, e? Iza ovako. Ona će on tebi da obraš. Oprosti mi. Šta je to? A? Cemo, evo. Ti si bre pevačica. Pevačice iz C pevaju, evo. Ja sam tenorica. Ajde. Oprosti mi. Mila moja. A, dalje. Nisam slušao tvoje reči. Ali imaš onu pesmu? Evo, Bosto, čekaj, matora. Snima se, jebo. Dobro. Boračko jezero, prošlo Konjic. Evo, vidiš ti, brana. Jebo, Boračko jezero. Čiste lepote. Pogledajte ljudi ovu bulicu. Ovo samo u Bosni ima. Ha? Ili je, kako se zove? Jablančko. Onda sam se ja zajebao, ali nema veze. Ne psuj u videu. Aj ti me ispravi, aj. Reci da sam neko Onda sam ja pogrešio, tako se kaže. A jesam, izvinjavam se. Smo rekli da nećemo psovati A video. sad ćemo, kad dođemo dole, kanjon one Neretve da malo snimimo, da vidiš to šta je. To je tek nauka, jel? U Kravici smo već snimili neki dan. Dajđa je konačno završio svoj monolog koji je trajao 3 dana, jedva smo preživjeli. Dobro, aj ti reci svojim fanovima. Ma ti ćeš da mi kažeš šta ću ja da kažem svojim fanovima. Reci. Ćao. Evo, most onih Begića i Begovića. Gledaj, kanjon Neretve. Ovo nema na svijetu. Ja sam u potpunom transu. Evo i mog Jerola da snimim naš Evo našeg brata. vjerni fan. Nije to fan, to je brat. Veliki gitarista, talent i brat također. Da evo. Matori, sad ne moramo ni da lupetamo, toliko je lepa priroda da mi ne moramo ništa da pričamo. Samo snimaš okolo. Kako ti se sviđa album od tvog najboljeg gitariste? I znaš da je to jedan od 2 albuma koje ja posjedujem u životu. Joj, ubit ću te, a volim te, ali ubit ću te. Šta bi ja sad rekla? Vidi ti sad šta je? Tu najbolje, pa tako i radi. Ajde, pozdravi fanove. Ćao! Evo, reci matura, šta bi ti sad? Evo, tonska proba. Blue sky, you're my sunny day. Ti bi da se vidi ovo nebo, evo. Ja bi da se ovo nebo pokaže. Evo, nebo se vidi. Viš kako je plavo. A imamo i akreditacije, a to je... A to je radi doze nitrogena u atmosferi. Ako ti znaš malo kako radi to. I ostalih ovih čestica. Znaš, maturi, da ti kažem, ja otprilike znam. Kako ide ta logika. Jesi seksi tako kad ležiš? Nemoj tako, maturi. Pa što to shvati kao kompliment? Viš, piše musicians. Ali to je varka, mi nismo musicians. Nego? Mi smo konceptualni umetnici. Artists, yeah. Jao, Artura. Evo. Pozdravi ti fanove, hajde. Ćao. Evo nama su naši dragi ljudi. Ja sam rekao da nam treba kontrola na bini, kupili su mi novi neki Behringer. A viš, ne treba bolje, ovo ću Erolu da poklonim. On je ujedno i zvučna kartica. Znači, možeš sad imaš studio, ne budeš li lekciju snimio za Lifor gitaru, ubit ću te. Biće lekcija. Ovo je naš drug Nemanja Stanković. I ovo je Erol, kako si ti prezivaš? Ramadan, jel? Tako nešto slično. Kako, sa R? Nećemo, sad trebam sad čuvati. Dobro. Znači idemo ovdje u out, u in, odavde master čovjeku pošaljemo na razglas. Imamo kompletnu kontrolu na bini sad, znači. Totalnu kontrolu, to nema Otpakuj to, ajde.
Šta ti, Biljana, kažeš? Ja mislim da je ovo sasvim okej. Aj ti pozdrav fanovima. Ja mislim da je dosta mojih pozdrava, fanovima se već mučili. Reci samo čao, hajde. Aj, čao. Materi moj! I Miko je tu, i moj kralj Muše. I Filiman nam se pridružio, ej! Evo čovjeka s kojeg smo napravili. Bravo, kralj, Mikara, naš. Drago nam je što smo upoznali našim dragim put. Evo Emir, moj stari tamburaž. I Dragana Jerković. Ovo je Dragana. Bazika. Sad si na put. A ovo je Filimana. Welcome to Bosnia, ljudi! Evo se Vanca. Ovo ide na YouTube. Oni su Srbi. A u ovoj se kući definisao rock'n'roll posleratni u Bosni i Hercegovini. U ovom stanu, bret. Ajmo, Binče! Kuda žuriš tamo? Ovo je za tebe, Binče! I ja imam jave svoje. Ajde, pozdrav fanove! Reci, aj čao! Sad se vlog svira! Reci, aj čao! I snima. U 3 ujutru. Aj čao! Ajde ja. A ovo rade ovi tamo Aca, Čergar i oni... Da vidiš da imamo ime... Gdje drži ovo? Imamo ime. S kim? Češ Mikara. Pozdrav za Acu Čergara. Ajde Mikara. Isto je što se znaju. Jedan majka uvijek isto rekao. Da ispade. Ajde. Češ Mikara. A gdje je sedam? Ode žica. Imamo još jedan problem sa šicom. A? Nije problem. Ima šica. Odlično. Znaš šta maturi, kako ne bi pokupio? Otišla je i ovdje. Evo je. Otišla je kod Mikare. Otišla nam je jedna šica, ali... Postoji još 5. Otišla je. Evo još jedno. Na 5 je. A ne, tebe, ne još. Nije mene, Facebook.
tamo. Dobro, rad, bari malo. Ani, frce, Kupažica na gitari, obronila se čaša vina. Dobro je. nemoj to ti. A čekaj, ovo je video, jebe. Neka video, odlično, još bolje. Su moje oči vide, ne znam šta imam, mnogi su mi zavodile, pa za mene ti Evo našeg broja 1. Jeremija. ne znam šta imam. Evo naših drugara koje smo došli do, to jest ja došla do poznat ovdje, a on njima puno slušao. Nećeš me ovako sina sača kački i staviti da se vidi ovako sura. To je naš Kemal Monteno. Čekaj, napravi. Evo tako. Ovo je valjao sad. Bravo. Suve. A? Aljo. Ja. To. Ovo ide na YouTube, ovo kako. Ajde reci čao. A ja, Ljubote, ljepša. šta drugo da kažem? Ajde, ćemo. Evo naš drug Zlatan Babić. Evo nas u Namješta. partiju pred svirku za Mlajom. Evo nas. Najbolje u raju. Vanzemaljci jarane. Vanzemaljci. Ovo je bilo dobro. Šta piše? Ovo je Riči Blackmoru ponese. Riči odmah, Riči Benju. Evo i ove patike što ću ja da kupim sutra. Nemoj zlaj. Kako sam ja ovo sad nešto sjatno, sad nešto tu zajedno. Ajde, čao.